zapisnik sa konstitutivne sednice gradskog veća grada Pirota 2016. Da li neko ima primedbe na zapisnik? Nema, molim da se glasanjem izjasnimo o zapisniku. Ko je za? Konstatujem da je jedno na početku za vreme da kažem da nam fali jedan član gradskog veća. Nadam se da ću to grada pristići, tako da imamo... A tu je sve, ovo mi reći. Malo ne vidi. Nisi ne vidi, ali vlazimo na prvu tačku dnevnog reda. Utvrđivanje predloga odluke izmenama i dopunama odluke o budžetu grada Pirota za 2016. godinu izvestilo s načinom dodeljenja budžeta finansija.